to je danas naša realnost protiv koje mi zajedno delujemo ovde u Srbiji. Htio bih da kažem da Klinički muzej se priključio servisiranju CITES konvencije u Srbiji sa velikim zadovoljstvom, jer je to način da dođe do zaštite i očuvanja divljih vrsta. Jako je važno reći da je Srbija jedno čvorište tih raznih migratornih puteva u prošlosti i danas, a boga mi i puteva krijumčarenja divljih životinja. Krijumčarenje divljih životinja u današnje vreme je jedna od najunosnijih kriminalnih radnji na svetu i mi smo od uvek bili na tom nekoj raskrsnici puteva, pa i po tom pitanju i zbog toga u poslednje vreme, kako se sprovodi CITES u Srbiji, postoji veliki broj zaplena životinja, živih, mrtvih, njihovih derivata ili delova. Na ovoj izložbi danas vidimo deo toga što je zaplenjeno i hteo bih još da napomenem da sprovođenje CITES konvencije u Srbiji nije idealno, da tu postoje neki problemi. Prvo, to je kadrovski problem, da ne postoji dovoljno ljudstva koje bi se brinulo o tome i s time se susrećemo stalno. Onda neposredni izvršioci na terenu, znači neki ljudi koji bi mogli da, koji rade na proveri i papira i prometa, da toga još nema dovoljno. Takođe i sudstvo još uvek nije naviknuto na rešavanje ovakvih problema, znači problema koji su u vezi sa CITES konvencijom, sa zakonima koji se tiču zaštite prirode, tako da evo već jedan duži period se sve to uhodava, međutim još uvek imamo da se ljudi oslobađaju od krivičnih prijava iz razloga što jednostavno u sudskoj praksi nije bilo takvih slučaja. Na kraju, Prirodnjački muzej je institucija koja pruža podršku sa te neke stručne naučne strane i mi ćemo nastaviti i u narednom periodu da pomažemo i da dajemo svoj doprinos za očuvanje i zaštitu divljih životinja, bilo su s našeg podneblja ili iz nekih drugih zemalja, i nadam se da će taj naš napor uroditi plodom i da ćemo imati uspeha i više nego što je do sada bilo. Hvala.